Ajde da zaronimo u jedan mračan i neverovatno bogat svet, svet rumunskog folklora. Ovde čudovišta nisu samo priče za laku noć, ne, one su bila vrlo stvarni odgovori na stvarne strahove i neobjašnjive tragedije. Svi znamo za grofa Drakulu, naravno, ali šta ako vam kažem da je on samo bleda, holivudska senka pravih rumunskih noćnih mora? Danas idemo duboko u verovanja koja su oblikovala život i smrt u ruralnoj Rumuniji, mnogo pre nego što smo dobili vampira kakvog znamo danas. Evo šta nas čeka na ovom putovanju. Prvo da vidimo zašto su ova verovanja uopšte bila potrebna. Zatim upoznajemo glavnu zvezdu, pravog rumunskog vampira Strigoja. Posle njega tu je i njegov divlji rođak, vukodlak vampir, a onda i čitava plejada drugih bića iz senke. I na kraju pokušat ćemo da shvatimo zašto ove priče, pa prosto odbijaju da umru. Dakle, krećemo iz srca tame, iz zabačenih i izolovanih krajeva poput Maramureša i Transilvanije. Znate, na ovakvim mestima, gde su tradicije dugo ostale netaknute, nadprirodna verovanja nisu bila tek puka zabava. Ona su bila alat za preživljavanje. Zamislite samo na trenutak svet bez moderne medicine, bez nauke. Kako objasniti iznenadnu bolest koja odnese dete ili sušu koja uništi celu letinu? Za ove zajednice čudovišta su bila odgovor. Ona su bila krivci. Ona su davala ime i oblik neizrecivoj patnji. Sad, dolazimo do centralne figure naše priče. Zaboravite sve što mislite da znate o elegantnim aristokratama u plaštu. Upoznajte Strigoja, autentičnu osnovu mita o vampiru. Biće rođeno direktno iz straha i tuge. I tu leži najstrašnija istina. Strigoj nije neki nepoznati monstrum iz daleka. Ne, to je neko koga ste poznavali i voleli. Član porodice, komšija, koji se vraća iz groba. A njegova misija nije nekakvo glamurno zavođenje, već sirovo, brutalno i lično mučenje onih koji je ostavio za sobom. Ali kao da to nije dovoljno, priča postaje još složenija. Postojala su dva oblika. Strigoj Viju je bio recimo živi čovek, neka vrsta vešca čija duša noću luta. Ali onaj pravi užas, onaj od koga se ledila krv u žilama, bio je Strigoj Mort, mrtvac koji fizički ustaje iz svog groba da proganja žive. A kako se uopšte znalo ko je predodređen da postane Strigoj? Pa, verovalo se da postoje znaci, i to od samog rođenja. Stvari koje su danas potpuno normalne, recimo crvena kosa ili prodorno plave oči, nekada su smatrane žigom, znakom da je ta osoba drugačija, da nosi mračnu sudbinu i da je se treba paziti. I ovo nisu bile samo neke priče uz vatru, nipošta. Kao što ovaj tekst ovde pokazuje, ova verovanja su bila detaljno dokumentovana. Postojali su precizni opisi znakova, vrsta Strigoja, što samo dokazuje koliko je duboko ovaj strah bio ukorenjen u kulturi. Zvuči poznato, zar ne? Beli luk, kolac kroz srce. Pa skoro svaka moderna priča o vampirima pozemljena je upravo iz ovih prastarih rumunskih rituala. Ali ovo nisu bili filmski rekviziti. Za ljude tada ovo je bio jedini, očajnički način da osiguraju da njihovi voljeni zaista počivaju u miru. Taman kad pomislimo da smo razumeli pretnju, folklor uvodi novi, još strašniji obrt. Strigoj nije bio jedino nemrtvo stvorenje koje je lutalo noću. Upoznajte prikoliča, hibrid koji spaja dva iskonska straha u jedno biće. Prikolič je u suštini duh zlog čoveka koji se vraća kao zver, dok je Strigoj uglavnom zadržavao ljudski oblik ili bio nevidljivi duh. Prikolič je bio nešto sasvim drugo, čista, neukrotiva životinska sila. Sad, ključna razlika je u meti i metodi. Strigoj je lična, porodična kletva. On se vraća da muči svoje najbliže. Prikolič je, s druge strane, javna pretnja. On je divlji predator koji napada stoku i usamljene putnike, terorišući čitavo selo. Rumunski nadprirodni svet bio je neverovatno naseljen. Pored nemrtvih, postojao je čitav spektar drugih bića, od zavodljivih demona do smrtonosnih vila. Ova priča savršeno ilustruje kako se na đavola gledalo. On nije bio samo neko apstraktno zlo, on ne. Mogao je da hoda među nama, lep i zavodljiv. Ova legenda je bila moćno upozorenje protiv iskušenja, gordosti i naravno opasnosti nepoznatih stranaca
Koliko takvih priča imamo i danas? I lista se samo nastavlja, kao u nekom košmarnom bestijarijumu. Tu su jele, prelepe vile čiji smrtonosni ples donosi ludilo, zatim Zburutorulu, demonski ljubavnik koji noću krade životnu energiju, i Omulnopci, misteriozni noćni gost. Svako od ovih bića predstavljalo je specifičnu opasnost i nosilo svoje posebno upozorenje. Ali zašto su ova verovanja opstala tako dugo, čak i duboko u 20. vek? Odgovor je zapravo vrlo jednostavan. Ona nisu bila samo priče, bila su pravila za život. Ove legende su diktirale kako se živi. Zbog njih su ljudi stavljali beli luk na prozore. Zbog njih su se plašili da putuju noću. Oblikovale su društvene običaje, rituale sahranjivanja, pa čak i način na koji se gledalo na komšije. Ovaj slajd prikazuje suštinu svega. Ovo nije folkloristika za akademske knjige. Ovo je sirovo, direktno upozorenje, prenošeno sa roditelja na dete, rođeno iz stvarnog opipljivog straha. Može li biti direktnije od ovoga? Ova jedna rečenica sažima čitav jedan pogled na svet. Šuma nije samo drveće, noć nije samo mrak, to su prostori gde vladaju druga pravila i gde vrebaju opasnosti koje se ne mogu uvek videti. I tako, dok ostavljamo strigoje i prikoliče u rumunskim šumama, ostaje nam jedno pitanje za razmišljanje. Mi više ne krivimo vampire za bolesti, ali da li naša moderna čudovišta u filmovima, knjigama, na internetu i dalje služe da objasne naše najdublje strahove? Čega se mi danas plašimo i kakva čudovišta stvaramo da bismo se sa tim suočili?